Već prednosti sada, već i dva za Furiju. Ostaje samo Sjuš koji ima bombu na leđima, Juri. Izgubit će ovaj duel i evo prilike za Sjuša. Evo prilike za Sjuša, bio je jako loš na prvoj mapi i on se popravio za drugu. I sada će imati priliku, on je taj klač ministar za ovu ekipu. Juri, pardon, Sjuš zatvorio vrata iza sebe. Oni to možda i ne znaju, ali nije mogao da izvuče iz sajta. Sjuš ide ispod njih, kakva situacija. Prošao ga je save, proći ga i drop, vidi jednog, vidi drugog. Sjuš za klač! 1-3 da se Herojku upiše treća runda. Delovalo je da Xratu još jednom uradio dovoljno, ali čini se da je morao da kupi i taj drugi frag. Otišao je posle toga, čini mi se, Teses i pao. Samo da donese Sjušu info, a kao što se otarasio Jurija na B, tako je pokupio i ova dva fraga. Safe i drop, očigledno nisu znali da on može napravi ovaj potez. To je 3-1.